Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu za petak 2. avgusta, a u današnjoj emisiji između ostalo govorimo i o ovim temama. Održavanje i čišćenje kanala u gradu i selima. Rekordno interesovanje privrednika za subvencionisanje investicionih kredita. Biblioleto u Dimitrovgradu u znaku radionica za decu i knjige Dnevnik Aksi Mix. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav Osiguranje. Nastavlja se uređenje i čišćenje kanala i vodotokova u gradu i selima i u narednom periodu nastavlja se i čišćenje kanala u Rogosu. Iz druge partije održavanja kanala od preostalih sredstava biće očišćen kanal Rogoz koji je obložen kamenom, a gde mogu da pristupe mašine, kaže koordinator štaba za vanredne situacije grada Pirota Sreten Savov. To je nekih 150 metara, nekih 50 metara uzvodno od ovog mosta i stotinjak metara nizvodno. Tad procenit ćemo koliko to košta, još uvijek nemamo konkretnu cifru, procene su u toku, znači bit će ova i vidjet ćemo još neki manji potok da se uredi, jer tu nekih 516.000 imamo na raspolaganju. Koliko ovde, može još neki manji potok i to će prilike biti to. Dakle, to su radovi manjih vrednosti i to se završava brzo, ali opet moramo da sprovedemo javnu nabavku. Saradnja meštana sela i naselja, ali i građana sa lokalnom samoupravom i javnim preduzećima je veoma dobra, ističe Savov. Prvo, čisti se i održava se sredina. Sad govorim uopšteno, znači ovde sami meštani i preko javnih radova, udruženja građana, održavaju ovaj kanal čistega, topli vode kraju. I govorim generalno za sve lokacije koje se rade po Pirotu. Održavanje sredine, to rade ljudi koji dobijaju nadoknadu plate za tih 2-3 meseca koliko su angažovani. Dakle, redovno održavanje sredine, angažuju se ljudi koji su socijalno ugroženi, ne rade. I angažuju se građani u toj sredini da i oni učestvuju u čišćenju i održavanju sredine u kojoj oni borave. Dakle, veoma je značajno da se ovo radi. To su uvek neki manji poslovi, ali na više mesta, tako da to se zaista vidi velika promjena. Završeno je uređenje i čišćenje kanala u selima Barije Čiflik i Vlato, Sukovski potok i reka Klača kod Cerove. I ove godine iz budžeta grada izdvojena su i sredstva za subvencionisanje kredita privrednika kod poslovnih banaka. Bilo je veliko interesovanje, kažu iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Nikad veće interesovanje ove godine, za svega mesec i po dana je konkurs u potpunosti realizovan. Imali smo budžet od 3 miliona dinara i ta sredstva su utrošena. Zahvaljujući tome uspeli smo da upumpamo, da tako kažemo, pirotsku privredu preko 36 miliona dinara, a to su poslodavci uzeli kod poslovnih banaka određene investicione kredite, tako da sa 3 miliona praktično smo imali investiciju u pirotsku privredu od preko 36 miliona dinara, što je svakako značajno sa tog stanovišta. Mi smo iz tih razloga predali zahtev da se izdvoje dodatna sredstva i očekujemo da kroz naredni rebalans, s obzirom na veliko interesovanje i s obzirom na to da još uvek postoji određeni broj poslodavaca koji su predali prijavu, a praktično ne mogu da koriste ovu meru, da se izdvoje određena sredstva i da se oni nadalje finansiraju. U toku su dva javna poziva ZIP centra. Pojedinci, timovi i kompanije koji žele da uz podršku mentora razrade i pripreme svoje ideje za dalje finansiranje mogu da se prijave na javni poziv za korišćenje usluga virtualnog inkubatora. Konkurs je otvoren do kraja avgusta. Objavljen je na sajtu ZIP centra. Realizuje se u sklopu programa jačanja kapaciteta regionalnih inovacionih start-up centara u saradnji sa naučno-tehnološkim parkovima.
U toku je i javni poziv za realizaciju mere obuka na radnom mestu uz karijerno vođenje i savjetovanje. Poslodavci mogu da se prijave do utroška sredstava najkasnije do kraja godine. Ovaj program realizuje se u skladu sa programom zapošljavanja grada sa akcionim planom za period do 2026. godine. Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju praznik posvećen Svetom Iliji. Ovo je i mnogima krsna slava. Danas je ova slava obeležena i u Pirotskom kraju. Obeleženo je u nekim selima i navečer je slave, to jest i u Crvenčevu, između ostalog i u Barije Čifliku. A tradicionalno prigodnom svečanošću slava Sveti Ilija obeležena je i u mesnoj zajednici Nova Mala. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave Svetog Iliju, u narodu poznatog kao Ilija Gromovnik. U naselju Nova Mala danas je tradicionalnom svečanošću rezanja slavskog kolača kod krsta obeležen ovaj praznik. Mesna zajednica dobila je i nove prostorije. Na osnovu malce, to je generalno za sve ljude jako važno bilo kakav vid okupljenja, da se pogotovo na ovakav sveti dan za nas. Ovo je to kolačarstvo koje traje već 14 godina, već postaje tradicionalno. Mi imamo jednu malu proslavu, proslavinu u organizaciji Novomalaca koja se odvija 1.8. to je dan pre, u oči Svetoga Ilije, gde smo organizovali mala sportska, bilo je takmičenje u nadvlačenju konopca i još neke sportske aktivnosti. Nove prostorije jako mnogo znače mjestnoj zajednici Nova Mala, jako znače savetu, da kažem da je to stožer odakle savet donosi sve odluke i oko uređenja i oko svih tih nekih, da kažem, stvari koje su od krucijalnog značaja za rad i za funkcionisanje mjestne zajednice Nova Mala. Prošlogodišnji kolačar Momčilo Jovanović predao je kolačarstvo Bobanu Stančiću. Velika je čast i zadovoljstvo biti kolačaru u narednoj 2025. godini. Sve vreme, odnosno svih 365 dana, čuvati u kući slavski venac, isti podariti sledećem kolačaru koji se bude sam javio ili koga predloži mesna zajednica, tako da trudit ćemo se da sledeće godine, ako Bog da, budemo isto ovako organizovani, može čak i bolje. Ali nadam se da je ovo u duhu pravoslavlja, da smo se vratili veri, da smo obnovili naš krst, zahvaljujući pre svega rukovodstvu mesne zajednice Nova Mala i svim ostalim meštanima i da našu tradiciju nastave mlađi koji će doći iza nas. Lokalna samouprava Pirota podržava brojne manifestacije koje organizuju mesne zajednice, rekao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, koji je najpre čestitao slavu vernicima i istakao da je važno da mesne zajednice imaju ideje, a da će grad Pirot pomoći njihovu realizaciju. Meni kao gradonačelniku drago što imamo sve više mesta koja imaju neku svoju slavu. Evo ovih dana i juče i danas se Sveti Ilija zaista obeležava i u selu Srećkovac, Barije Čiflik, juče je bilo u Crvenčevu, lepo obnovljenoj crkvi, u Sopotu, naravno u gradskim crkvama i evo naravno i u Novoj Mali. Ali imamo i druge slave i zaista je dobro što se ljudi okupljaju, što obnavljaju svoju tradiciju i što na kraju sveštenici dolaze na mesta gde su nekada postavljeni stari krstevi obeležija i zajedno sa narodom ovo slave, jer mnogi, nažalost, još uvijek ne idu redovno u crkvu, pa je onda tim pre bolje da sveštenici dođu na licu mesta. A mi se trudimo da sve ispratimo, da svima pomognemo, da sve obnovimo i tako ćemo raditi i nadalje. Meštanka Nove Male Marija Stanković-Aleksić poklonila je ikonu Svetog Ilije mesnoj zajednici koju je sama izradila. Iz Nove Male poručuju da je važno zajedništvo, duhovnost i sloga svakog dana. Svima koji slave, srećna slava. U narednim minutima hronike o temama iz oblasti zdravstva obeležava se Svetska nedelja dojenja pod sloganom Budimo bliže, podrška tokom dojenja za sve. S ciljem ukazivanja na značaj dojenja, lekari navode da je to najjednostavniji, najzdraviji i najekonomičniji način ishrane novorođenčadi i odojčadi. Nacionalna nedelja dojenja obeležava se u prvoj nedelji oktobra. Povodom Svetske i Nacionalne nedelje biće organizovana predavanja, tribine i izložbe. Institut Batut raspisuje konkurs za najbolje likovne i literarne radove predškolaca i osnovaca o temi Majčino mleko je najbolja hrana od prvog dana. Na ovaj način podstiče se i zdravstveno-vaspitni rad o ovoj temi u obrazovnim ustanovama, navode iz Zavoda za javno zdravlje Pirot.
a korisnici dečijeg dodatka, čija deca polaze u prvi razred osnovne škole, mogu da ostvare pravo na jednokratnu novčanu pomoć od 10.000 dinara. Zahtevi se podnose na šalterima 17 i 18 u jedinstvenom upravnom mestu, odnosno gradskom uslužnom centru, do 30. septembra. Uz popunjen obrazac zahteva prilaže se očitana lična karta podnosioca zahteva, fotokopija kartice tekućeg računa i potvrda iz škole o upisanom prvom razredu, navode iz odseka za poslove društvene brige o deci Gradske uprave Pirot. U znaku najmlađih i ove godine je Biblioleto u Dimitrovgradskoj kući knjige. Održane su različite radionice, objavljena je i nova publikacija u izdanju Narodne biblioteke Detko Petrov. Najmlađi pisci u Dimitrovgradu su Mina i Aleksandar. Oni su autori najnovijeg izdanja Narodne biblioteke Detko Petrov. U sklopu Biblioleta predstavljen je dnevnik Aksi Mix, prva knjiga dvoje 12-godišnjaka. Koji su sami osmislili knjigu, dizajnirali korice i eto, knjiga je kao produkt njihovog rada sada pred decom. I šta je među koricama ovog dnevnika Aksi Mix? Tu su njihove avanture, oni traže posao sve vreme, isprobavaju različite poslove da bi na kraju našli ono što im odgovara. Vršnjacima su i potpisivali knjige tokom završne radionice ovogodišnjeg Dimitrovgradskog biblioleta. Na različitim radionicama učestvovalo je više od 40 mališana. Na taj način naglasili smo važnost knjige u životu svakog pojedinca i ukazali na važnost čitanja od najranijih dana. Radionice koje su realizovane ovog leta u biblioteci pod nazivom Biblioleto osmišljene su tako da deca sve vreme aktivno učestvuju u radu, pokazujući na taj način svoju kreativnost i maštovitost. Naša ideja je da deca svoje slobodno vreme provedu na jedan kreativan i zanimljiv način uz druženje i dobro raspoloženje. Održano je 5 radionica, od toga jedna uvodna gde smo se najpre upoznali i dogovorili šta ćemo i kako da radimo, dok su u drugom delu te radionice deca pravila zajednički pano i letnje razglednice. Druga radionica bila je pesnička radionica i tom prilikom gostovala nam je pesnikinja Vera Cvetanović iz Babušnice, koja je pored interaktivnog rada sa decom predstavila svoje stvaralaštvo. Deci se naročito dopala i jedna likovna radionica, tačnije radionica karikature, koju je održala Maja Gakov, a koja je decu upoznala sa tehnikom izrade karikature, te su se kasnije sami oprobali u izradi iste. Realizovana je i jedna bioskopska radionica, jer su deca izrazila želju da pogledaju neki film po motivima iz knjiga koje čitaju. Čitaju i brojne naslove koji su u fondu dečijeg odeljenja ove ustanove. Ukupan knjižni fond Dimitrovgradske biblioteke broji više od 45.000 knjiga, među kojima je najviše naslova na srpskom i bugarskom jeziku. Počinje Jerma Art Festival. Neformalna grupa Jerma uz podršku EU Resurs Centra za civilno društvo u Srbiji u saradnji sa Beogradskom otvorenom školom i organizacijom Eneka iz Niša organizuje ovaj festival koji okuplja umetnike i stvaraoce iz oblasti dokumentarnog filma i muzike. Festival se održava ovog vikenda u selu Vlasi. Za posetioce je obezbeđen kamp prostora, na raspolaganju su i seoska turistička domaćinstva. Planirane su projekcije filmova, nastupit će izvođači klasične i tradicionalne muzike, a goste festivala zabavljaće i DJ-evi. Svi programi tokom 3 dana trajanja Jerma Art Festivala počinju posle 19 sati, najavljuje Srđan Mančev. Jerma Art Festival podržava je grad Pirot, javno preduzeće Komunalac i turistička organizacija Pirot. Organizatori se nadaju da će festival postati tradicionalan, a sve s ciljem promocije ovog dela Srbije i predstavljanja lepota specijalnog rezervata prirode Jerma iz sela Vlasi. Piroćanac Uroš Ivanković preplivao je 17 kilometara oko ostrva Mulijani u Grčkoj za 7 sati i 15 minuta. I tokom ovog poduhvata imao je veliku pomoć i podršku od članova ronilačkog plivačkog kluba Pirota. Sa Urošem je razgovarala koleginica Vanja Mijalko.
Uroša Ivankovića pratili smo na njegovom prvom poduhvatu kada je plivao Zavojsko jezero 2017. godine. Nedavno je završio svoj peti poduhvat. Isplivao je 17 kilometara oko ostrva Amulijani. Uroš je moj sagovornik ovog jutra. Uroše, hvala na vremenu i još jednom sve čestitke. Ceo Pirot se obradovao kada smo i mi objavili tu informaciju. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo da čujemo koliko je bilo teško. Pripreme su tokom cele godine, radiš redovno, jako vežbaš. Kao što ste već rekli, 2017. sam preplivao Zavojsko jezero, za to sam se pripremao nekih dve godine. Za ovaj poduhvat sam se pripremao od nove godine. Nisam uspeo da imam neke veće pripreme zato što sam studirao, bio sam u Beogradu, bavio sam se studijama i nisam stigao da vežbam. Međutim, od nove godine radim na bazenu, odnosno plivam, radim u teretani i eto, uspeo sam nekako da pripremim da isplivam tih 17 km. Bilo je jako teško, jako naporno, nisam se nadao. Plivao sam oko ostrva i ja i moja ekipa nismo se nadali da će struje biti toliko jake, ali eto, bile su baš jake struje, jaki talas i bilo je baš naporno. 7 sati 15 minuta, ali tako, članovi Ronilačko-plivačkog kluba Pirot uz tebe sve vreme na svim poduhvatima, ko je sve bio tu, koliko je bila ona, da kažemo, ekipa koja te je pratila? Tako je. Imam tri ronioca koji su sve moje poduhvate propratili. Na čelu je instruktor tog kluba, Radivoje Stamenović. Pored mene su sad bila dva čamca. Na jednom su bili članovi Ronilačko-plivačkog kluba, nekih desetak ronioca, a na drugom čamcu su bili doktori i moja porodica. I ovim putem želim da se zahvalim svim ljudima koji su mi pružili podršku. Bez njih to ne bi bilo moguće. Prvi put si sad imao malo teže, da kažemo, posledice posle ovog plivanja. Nije si bio zdravstveno dobro, ali to nije čak ni preveliko iznenađenje. Ti si mlad čovek, fizički aktivan i sposoban, ali ipak bilo je to malo problema. Da, pa naravno, pre svakog plivanja ja odradim lekarski pregled. Naravno, i pre ovog plivanja sam odradio lekarski pregled i bilo je naravno sve u redu. Međutim, zbog, kao što sam rekao, velikih talasa, ja sam dosta sebe iscrpio i dehidrirao i nakon tog plivanja, eto, malo smo imali taj peh, pao sam u nesvest, ali dobro, naravno, bili su tu doktori, odmah su bile infuzije, tako da je sve proteklo u najboljem redu. Pripremaš se uvek ti za neki nov poduhvat. Pričali smo ranije, tebi je Amazon donekle bio neki cilj. Šta je ono što možemo da očekujemo u narednom periodu? Pa da, Amazon je taj neki vrh koji bi ja želeo da postignem. Pričali smo o tome, Amazon, plivao je jedan već Slovenac, to je velika kilometraža i velika organizacija, ali eto, možda bi voleo sad za početak, odnosno nije meni više to početak, ali eto, voleo bi možda da plivam taj La Manche. To je isto jako, jako zahtevno i jako dobro. Uroša, ovo nije disciplina, ovo ti radiš zato što to voleš, zato što to želiš i ljudi se pitaju zašto? Zato, pa lepo si rekla, to je jedna velika ljubav, jedna velika strast, ronjenje, plivanje, ja to volim, ja za to živim i to je to, nema tu nikakve koristi od toga. Nema koristi, nema nagrada, šta je tvoj neki lični cilj? Ha, lični cilj, pa eto, da dam poruku mladim ljudima da je sport nešto po meni najbolje na svetu, da tako grade sebe i da treba da istraju svemu što požele, jer je sve moguće. Mi ti želimo puno uspeha i samo za kraj ovog razgovora da za one koji te ne znaju, ljubiteljski onih životinja koje se ne viđaju svakodnevno u Pirotu u Srbiji. Pa da, volim, eto, čuvam neke egzotične životinje, bradate agame, neke loptaste pitone i eto, volim tu moju svoju sobu da napravim kao neku Amazoniju, da mi to bude uživanje svakodnevno. Puno sreće u daljem radu i verujem da ću te pratiti bar i ja sa svojom ekipom u nekom od narednih poduhvata. Hvala vam puno. Čuli ste, poštovani gledalci, fantastičan Uroš Ivanković. Nastavljamo da pratimo njegov rad, sve ono što on radi u Pirotu, plivanje, pripreme, a evo, verujemo i da ćemo imati priliku da odemo sa njim na neki od narednih poduhvata. Čestitke Urošu na ovom još jednom poduhvatu i tekako vrednom pažnje. A za nama je jul pun tropskih temperatura, tropskih dana, ali i tropskih noći. Kakvo nas vreme očekuje tokom avgusta i do kraja leta? Bilo je 26 tropskih dana i preko 15 dana sa maksimalnom temperaturom iznad 35 stepeni. Zato je jul bio najtopliji u istoriji merenja, kaže meteorolog Slobodan Sovilj. Avgust će također biti topao, ali ne kao jul, što će se videti već u narednim danima.
Najnestabilnije će biti u subotu, kada pljuskovi mogu lokalno biti izraženiji uz pojavu sitnog grada, međutim drugog dana vikenda ponovo pretežno sunčano. Sa destabilizacijom vazdušne mase doći će i do priliva 5-6 stepeni svežijeg vazduha, tako da u nedelju i ponedeljak maksimalne temperature u intervalu između 30 i 33 stepena. Ipak, u nastavku naredne sedmice treba očekivati ponovo pretežno sunčano. Početkom sedmice temperatura će biti oko malo iznad proseka od 30 do 33 stepena, ali od srede pa do kraja sledeće sedmice ponovo vrlo toplo sa temperaturama između 35 i 38 stepeni. Noć i jutra neće biti vreli kao u julu. U julu smo imali u kontinuitetu dve nedelje izuzetno visoke temperature. U avgustu, bar u ovom narednom periodu, to neće biti slučaj s obzirom da ćemo imati najduže niz od 4-5 dana sa visokim temperaturama, a zatim bi usledio kratkotrajni manji pad tih maksimalnih vrednosti, što bi omogućilo da par noći i jutra budu svežije, a dnevne vrednosti da se vrate u one intervale proseka od 28 do 30. I to bi bilo sve u današnjem poslednjem ovonedeljnom izdanju Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. U ime ekipe koja je realizovala Hroniku, ja vam želim prijatno veče i ugodan predstojeći vikend.